Poštovani gledalci, počinje završna reč. Sa mnom u studiju je Milan Krkobabić. Dobar dan i dobrodošli na Novosadsku televiziju. Bolje vas našao. Evo, hvala što govorite za našu televiziju. Za početak krenut ćemo od nacionalnog tima za preporod sela. Formiran je u junu prošle godine, evo nepuni godinu dana, kako postoji. Koji su rezultati? Šta je ono sve što ste uradili? Teško je reći koji su rezultati. Tim je formiran kao jedna vrsta odgovora na brojne izazove koje muče sela Srbije. Znači, to su izazovi vezani za egzistenciju, za infrastrukturu, za zdravstvo, za obrazovanje, za sport. Znači, sve to malo po malo čini da srpska sela ili sela Srbije, da budem precizniji, lagano se gasi. Od 4700 sela, kažu dobro upoznati ljudi, da 1200 već ne postoji. I sad, formirali smo taj tim i vi me pitate za rezultate. Zadatak tima je da da predloge, konkretne predloge, i evo neki rezultat bit će uskoro, za jedno mesec dana. Nacionalni tim usvojit će program mera za preporod sela Srbije. To će biti, ja bih usudio se da kažem danas ovde, kapitalno delo. Zašto kapitalno? Pa zato što ga rade vrhunski stručnjaci pod pokroviteljstvom Srpske akademije nauka i umetnosti. Na čelu tog tima, Odbor za selo je akademik Škorić, i da ne nabrajam, nekog bi sigurno preskočio, a kad nekog preskočite, onda napravite grešku. Znači, neću nabrajati, to su vrhunski stručnjaci, profesori novosadskih, beogradskih, poljoprivrednih, tehnoloških i ostalih fakulteta, poznati javni, kulturni, sportski radnici. I imamo nešto što je atipično ovog puta, imamo punu saglasnost i pokroviteljstvo Srpske pravoslavne crkve i katoličke crkve. Tu je gospodin Irinej i gospodin Hočevar. Znači, tu su predstavnici i mađarske zajednice u Vojvodini, gospodin Ištvan Pastor je član tima. Znači, jedan zaista reprezentativan sastav veoma ozbiljnih, utemeljenih ljudi koji briljantno poznaju svoje oblasti i dali su svoj doprinos u tim predlozima. Kako odoleti tim izazovima o kojima smo malo prepričali, da ih ponovo ne nabrajem. Šta predstavlja taj program? Šta ćete zapravo sve predstaviti? Pa evo, znači, egzistencijalna pitanja, to je ono osnovno što muči čoveka na selu. Kako zaraditi? A to je to poljoprivredno gazdinstvo. Kako to poljoprivredno gazdinstvo učiniti efikasnim, održivim? Kako taj mali, ali usitnjen posjed u Srbiji, u proseku to je negde oko 5 hektara, ovde u Vojvodini prelazi 12, ali dole na jugu Srbije jedva negde oko 2,5 hektara, kako da bude produktivan, kako da ta cilj je osnovnih četvoročlana, uzeli smo ovako kao primer, porodica može od toga da živi. Pa kad definišemo to domaćinstvo, da vidimo kako da ga udružimo u zadrugu, da bude efikasnije, da lakše nabavi semensku robu, da lakše dođe do sadnog materijala, a onda kad proizvede nešto, da to lakše proda. Znači, zadruge su odgovor na, ja bih rekao, beznađe tog malog domaćina. Malog domaćina, složit ćete se, niko ne prepoznaje. Sitan je i po posedu i po značaju, ali veoma bitan za ovu zemlju. Nas čini upravo bezbroj tih malih domaćinstva, ne bezbroj, nego precizno ću vam reći negde oko 560.000 domaćinstava u Srbiji poljoprivrednih postoji registrovanih i gotovo četvrtina stanovništva Srbije egzistira od toga. Znači, ti domaćini udruženi u zadruge. E sad, kad to vidimo, onda kažemo šta je dalje što muči te domaćine i te... To sam htjela da vas pitam, koji su, kada ste istraživali, koji su najveći problemi srpskog seljaka? Pa evo, rekao sam vam, vezano za, znači, egzistenciju, za efikasnost tog domaćinstva. E sad, imamo sljedeću stvar, to je ta infrastruktura. To je putna mreža, vodovodna, kanalizaciona, IT mreža.
Kad govorimo o putnoj mreži, vi ste svedoci, svi smo svedoci da smo u prethodnom periodu zaista napravili krupne korake. Ti krupni infrastrukturni projekti su gotovi. Magistralni putevi, autoputevi, ali sad se govori o lokalnim putevima, ja bih rekao čak onim atarskim putevima, pristupnim putevima, od kuće do njive, međusobno povezivanje. Vodovod, kanalizacija. Vi ste videli nedavno najavu predsednika Republike kad je govorio o investicionom planu za narednih 5 godina. Izuzetno velika sredstva se predviđaju da se ulože upravo za rešavanje ovih ključnih infrastrukturnih pitanja, kanalizacije, vodovoda, urednog snabdevanja električnom energijom. Znači, to je set pitanja vezan za infrastrukturu, a onda pitanja vezana za obrazovanje, za zdravstvo, za sport, za kulturu. Zdravstvo, evo, tema o kojoj sad se toliko govori, mislim da je već pomalo i da smo prezasićeni time. Zdravstvo je ključno, naravno, pre svega ono primarno, primarna zdravstvena zaštita. Kako da taj domaćin u tom selu može da bude zaštićen, kako da ode u taj dom zdravlja, da li ima odgovarajuće specijalnosti, da li ima stomatološku zaštitu. Znači, to su pitanja koje su veoma, veoma bitna kad se ljudi opredeljuju da li da ostanu da žive na selu. I tu je ključno pitanje kod ovog tima, tu imamo punu saglasnost. Razmišljamo o tome kakve su reakcije mladih žena i devojaka. Ključ je u njima. Ako se one opredele da ostanu na selima, da žive, onda će i zasnivati porodice. A one moraju da imaju sve ono što mlade žene i devojke imaju u gradovima. Prema tome, zadatak tima je izuzetno velik, on će dati predloge. To nije čarobni recept, naravno, ni štapić da vi to možete da rešite. Na vlastima, novoj vladi koja bude formirana, na lokalnim samoupravama, nemojmo njih da podcenimo. Njihov značaj je veoma velik. Lokalna zajednica je nešto što je nezaobilazno. Ako nemamo lokalnu zajednicu koja je međusobno povezana, nećemo mnogo da uradimo. Znači, tu moramo da delujemo da bismo neke stvari promenili. Recite mi, sami kažete da se mora raditi na razvijenju sela, da se domaćinima obezbedi sve od zdravstva, školstva, obrazovanja, preko svega. Pa za koliko godina bi ili u kom periodu bi ti vaši predlozi, ukoliko se usvoje, mogli da se realizuju i za koliko godina bismo mogli da očekujemo da se naša sela podignu na neki odgovarajući nivo? Reći vam nešto interesantno u vezi ovog. Sad vi ste nekoliko pitanja postavili, ja sam ih postavio, zdravstvo ovo redom. I sad, kad se raspravlja o selu i kad mi nešto tako kažemo, uvek će neko sa strane reći pa nedostaje još i to. Ja često umem da kažem pa ma šta da mi nabrojimo ovde, uvek ćemo moći da dodamo još po nešto što nedostaje tom selu. Što nedostaje da se potencijalno mladi ljudi opredele da ostanu da žive. Znači, bez tog sela moramo da budemo realni, pojedini delovi Srbije će da se prazne. Ne radi se samo dole u ovim delovima na jugu, u ovih 5 upravnih okruga. Vi imate u Banatu delove koji su prazni, imate delove prema Hrvatskoj u Sremu koji su prazni. Znači, jednostavno, proces globalizacije je takav. Mladi ljudi se odlučuju da idu i tu nije ništa sporno. Ali, evo, ovaj virus i ovi događaji koji su bili i još su tu, podsjećaju me na jedan razgovor ovde u Adi, u jednom mađarskom selu. Jedan gospodin mađarske nacionalnosti mi je rekao, kaže, nije problem što mladi odlaze. Oni brzo odlaze, ali je problem što će još brže da budu vraćeni. I kaže, onda je problem šta će zateći ovde. Znači, evo, 400.000 ljudi je došlo. To su naši ljudi, naši građani, ovo je njihova otadžbina. I prihvatili smo ih. Jednostavno, oni su svoji među svojima. Veoma je bitno da imaju gde da se vrate. Da imaju na šta da se vrate. Da imaju ta domaćinstva. Da kažu, da,
to je moja kuća. Sad radim u Švedskoj, radim u Nemačkoj. Mi nikad ne znamo kakve stvari će se događati. Ali sam uvek siguran da sam dobro došao u Srbiju i da mogu da se vratim i da ću tu naći na pruženu ruku na svoje prijatelje i to je ono što me veže. I samo bih se vratila na moje pitanje, pošto smo malo skrenuli sa teme, pitanja, ali je dobro da smo skrenuli. Zanima me da... Jer je dosta tih ljudi koji su ovde i koji sad čekaju. Čekaju šta dalje. Naravno, pričat ćemo o tome. O tome se radi. Ti vaši predlozi, za koji vremenski period bi to moglo, u kom vremenskom periodu bi moglo da se realizuje sve to, da se srpska sela vrate na neki viši nivo? Ako ste me pažljivo slušali, rekao sam da je predsednik Republike definisao investicioni ciklus od 5 godina i da u okviru tog investicionog ciklusa su znatna sredstva izdvojena upravo za rešavanje ovih problema. Znači, dakle, do 2025. bismo mogli da očekujemo. Jer, pazite, priča bez adekvatnih novčanih sredstava ostaje samo priča, spisak lepih želja. Ali kad pogledate taj investicioni ciklus koji je predviđen sa sredstvima koja planiraju da se izdvoje, onda u tom narednom petogodišnjem periodu možemo da krenemo da korenito menjamo sliku na selu. Nadamo se da će tako i biti. Sad bih se vratila na mlade ljude. Kako mlade ljude možemo da vratimo na selo? Da li je to kroz subvencije? Imamo pojedinačne, nažalost, malobrojne primjere gde se mladi ljudi vraćaju na selo uz pomoć države, subvencije, pokreću neke svoje proizvodnje, da li je voćarstvo, ratarstvo ili neka drugo pitanje ili stočarstvo. Kako ih možemo vratiti na selo? Da li je jedan od načina i to subvencionisanje i davanje bespovratnih sredstava? Pa jeste i to. Imate ideju nacionalnog tima da se podeli zemlja državna, znači državno zemljište koje nije dato u dugoročne ili kratkoročne zakupe, da se ustupi mladim poljoprivrednicima do 50 hektara. U zavisnosti od rejona, od interesovanja, znači da oni to mogu da koriste. Znači jednostavno da taj mali posed, ponovo se vraćamo na posed koji je u principu mali i usitnjen, bude povećan. Znači subvencije da. Pomoć države da, formiranje javnog mijenja da. Postoji nešto što postaje polako in i u mladoj populaciji, to je bavljenje seoskim turizmom, etnoturizmom, organskom proizvodnjom. Znači, to su stvari koje polako, ali sigurno ulaze, ja bih rekao i možda po znacima navoda u modu. Znači, hajde da vidimo da svaki mladi čovek koji želi, trebamo malo i hrabrosti, odlučnosti, jer to je ulazak u neizvesnost, mora da ima punu podršku, znači države, govorite o subvencijama, i lokalne samouprave. Onda sve to skupa sa tom njegovom energijom može da da rezultat. Rumuni daju 10.000 evra, Slovenci daju do 40.000 evra svakom novom, po znacima navoda, mladom poljoprivredniku koji reši da se bavi poljoprivredom. I jedan broj njih se opredeljuje. Na isti način možemo i mi da krenemo da radimo i krenut ćemo da radimo na neki način. Istovremeno, pazite, u Srbiji podatak, 150.000 imamo praznih kuća i 50.000 koje su gotovo potpuno napuštene. Znači, 200.000 sa okućnicom od negde 30 ari. Sve je spremno da te kuće mogu da se stave u funkciju sa malim sredstvima. Kažu da njihova vrednost ne prelazi od 2.000 do 10.000 evra. Neke opštine su radile ogledne primjere, recimo Loznica, otkupljivale su te kuće i onda su ih davale podsticajna sredstva mladim stručnjacima da krenu. Znači, to su dobre mere i mogu da daju rezultate. Znači, ustupanje državnog zemljišta do 50 hektara, pomoć kod dobijanja takvih domaćinstava, pa onda sve ono redom što ide u okviru Ministarstva poljoprivrede, da su sad nećemo o tome, da su brojne subvencije za te stvari, polako stvaraju jedan ambijent u kome mladi ljudi mogu da se pronađu. Ne možemo da ih nateramo, to je iluzija da mi možemo nekog da kažemo da, ići će ne. Moramo da mu ponudimo mogućnost da sam izabere. Onaj ko se opredeli, onda...
A kad smo kod starijih poljoprivrednika, koliko nacionalni tim za preporod sela radi na edukaciji poljoprivrednika? Svi znamo da je vrlo važna saradnja između stručnjaka i samih poljoprivrednika kako bi ta proizvodnja napredovala. Međutim, nešto u Srbiji ne primećujemo da je to na nekom mnogo višem nivou, na nivou na kom bi trebalo. Koliko se radi na edukaciji poljoprivrednika i osvješćivanju srpskih poljoprivrednika o povezanosti sa strukom, naukom? U startu ste istakli bitnu stvar starijih. Porazno je, ali to je činjenica, prosečna starost nosioca poljoprivrednog gazdinstva u Srbiji je skoro 62 godine. Radi se o ljudima koji su već u poznijem životnom dobu. Istovremeno, preko 170.000 je poljoprivrednih penzionera koji dalje nastavljaju da obrađuju zemlju. Naravno, poljoprivredne penzije nisu nešto što im garantuje samostalan život, stoga i obrađuju. Znači, bitno je kako pristupiti tim ljudima, kako im omogućiti, ajde da kažemo, ovo je pretenciozno, transfer znanja i tehnologija, ali da uprostimo, da vidimo kako da ih edukujemo na neki način, da određeni stručnjaci poljoprivredni iz poljoprivrednih stručnih službi zakucaju na vrata, odu, da ne sede po lokalnim centrima, nego da odu u ta domaćinstva, da im pomognu da se opredele za to ili to, da im daju određene savete i ti ljudi će to da prihvate. Osnovno je da se uspostavi ta veza između stručnih ljudi i njih. I da tu zanemarimo ovo sada važeće socijalno distanciranje. Kako crno socijalno, fizičko distanciranje u redu, ali socijalno nipošto. Mi ne smemo socijalno da se distanciramo. Moramo socijalno da budemo što je moguće više povezani. Ključ je u toj socijalnoj povezanosti te lokalne zajednice, povezanosti tih mladih ljudi sa tim domaćinima, spoj te mladosti, znanja, struke sa iskustvom tih ljudi. I onda može da bude nekog rezultata. Sad bih prešla na zadruge. Vi ste pokrenuli projekat 500 zadruga za 500 sela pre nekoliko godina. Meni je čak jedan sagovornik jednom prilikom rekao, kada smo pričali o malinama, jer se on time bavi, da malinari ne bi uspeli bez zadruge i da su zadruge neophodne za razvoj proizvodnje, ne samo malinarstva, nego i drugih proizvodnji. Pa šta se u tom smislu promenilo u Srbiji? Od kako ste krenuli sa tim projektom, koliko je to uznapredovalo? Ukratko, imali smo negde oko 1000 i nešto, 1100, ja kažem, živućih zadruga, one koje su predavale bilans. Za ove 3 godine i nešto, formirano je novih 700 i nešto zadruga. To je za neverovati. Kažem, formiralo, nismo ih mi formirali. Ni akademik Škorić, ni ja, ni nacionalni tim. Dali smo te ideje, pokrenuli smo, ali domaćini su ih sami formirali. Nikad ništa dirigovano ne možete da uradite, ako to ljudi ne prihvate. Prihvatili su, udružuju se. Zašto? Pa ponovo se vraćamo. Prokletstvo malog sitnog poseda, nemogućnost da se dođe do repromaterijala, nakupci, prekupci, makaze cena, sve to utiče na to da ljudi shvataju da moraju da se udruže. I samo sa udruživanjem, kad se udruže, oni su zajedno jači, mogu da reše probleme. Vojvodina, sjajan primer ovde, evo, tu smo u Vojvodini, briljantne zadruge, ne treba da ih nabrajam od Karla Vukova pa nadalje. Znači, gde pojedine Agroklek, recimo, zadruga, celo, sad možda ljudi će gledati ovo, pa celo mesto živi od te zadruge. Znači, i dom kulture, i sportski klub, i sve je vezano za zadrugu. Zadruga je, znači, više od onog mesta gde se ostvaruje egzistencija. Ono je centar zbivanja tog mesta. I gde imamo dobru zadrugu, imamo naprednu lokalnu zajednicu, imamo napredno selo i to selo uspeva. Čini mi se u Agrokleku da je, ako se ne varam, prosečna zarada negde 60.000. 70 ljudi je tamo zaposleno. Znači, izuzetno dobro rade. Postoje veoma dobre, prave zadruge ovde u Vojvodini. U Srbiji se one sada formiraju i cilj nam je da liče na ove zadruge ovde u Vojvodini. Ako imamo razvijen zadružni sistem, onda smo se najviše primakli Evropi. To, da li ćemo mi ući u Evropsku uniju sutra, preko sutra ili ne, to je manje bitno, ali su bitni standardi, bitni su principi funkcionisanja. Zapadna Evropa,
Italija, Francuska, Španija, Nemačka funkcionišu na zadružnim principima. I to daje briljantne rezultate. Zadruga nije naš izum. Nemojmo o tome. Jeste ovde formirana u Bačkom Petrovcu druga zadruga na svetu. Prva je u Engleskoj, oni su drugi ovde po redu, ali to je nešto što egzistira i što je pravi odgovor. To je neka vrsta i korektiva tržišne ekonomije, gde imate onu privatnu svojinu koja se bori, imate državnu svojinu i sad jedna vrsta korektiva za one koji nisu prejaki. Zadruga ne treba jakima. Neko ko ima 10.000 hektara latifundi, njemu ne treba zadruga. Ova priča nije priča ka njima. Ova je priča ka tih 570.000 domaćina. Ali nije uperena ni protiv tih ljudi koji imaju velike posede, koji imaju velike trgovinske lance. Zašto nije uperena? Pa zato što im kao partner nije potreban pojedinac, nego su im potrebni udruženi proizvođači, gde ćemo imati standardno, ja bih rekao, definisane i količine i kvalitet i kvantitet i konstantnost svega toga kad treba da isporuče recimo bilo koji od tih proizvoda. Zato su nam zadruge nužne i mislim da je taj zadružni duh definitivno u Srbiji. Ako sam na nešto ponosan ili Akademije Škorić kad razgovaramo o tome, to je na to. Pazite, preko 700 zadruga u 700 sela Srbije seli su domaćini njih 5 do 10 i 20, 30 kooperanata i rekli da, hoćemo da napravimo zadrugu. To je najteže u Srbiji da ljudi sednu, da porazgovaraju, da se dogovore i da krenu zajedno da rade. E, to smo uspeli. Kakvu pomoć zadruge mogu da očekuju u narednom periodu od države u smislu podrške daljeg razvijanja? Pa reću vam, bilo je i finansijske podrške. Ali, pomogli smo 152 zadruge, preko 700 je formirano. Znači, uvek državna pomoć je neophodna i nužna. Davali smo 7,5 miliona dinara pomoći sredstava za novoformirane zadruge i 15 miliona za postojeće zadruge. Davali smo im ta sredstva za kupovinu osnovnog stada, višegodišnjeg zasada i mašinske opreme. Nikako za obrtna sredstva, za vraćanje dugova, isplatu plate ili nečeg sličnog. Svaki dinar koji je odobren, a odobrava ga komisija koju čini Akademijski odbor za selo, predstavnici Zadružnog saveza Vojvodine, predstavnici Zadružnog saveza Srbije. Ovde sam u Vojvodini, moram da istaknem značaj Zadružnog saveza Vojvodine, gospodina Radice Jovanova, njegov entuzijazam i tih ljudi oko njega. Isto tako, zahvalan sam na saradnji pokrajinskom sekretaru za poljoprivredu. Dobro sam rekao pokrajinskom sekretaru. Jeste, Vuku Radoviću. Vuku Radoviću. Znači, na zaista zdušnoj podršci da ovo zaživi. Da nismo se objedinili na takav način, ne bismo uradili mnogo. Prešla bih, rekli ste, seoski turizam svakako razvija se u Srbiji, ali i vinski turizam. Jednom prilikom ste rekli da su ulaganje u vinogradarstvo i vinarstvo izuzetno profitabilna. Da. U kom smislu ćete dalje raditi na razvijanju vinskog turizma u Srbiji? Pa načelno turizam, evo, ove godine, da li ćete ići na more? Neću, verovatno. Ne znam ovdje u studiju. Ali, svi viču da neće, ali u sebi verovatno misle da bi mogli da odu. Šalim se malo. Mi na nacionalnom timu rekao smo seoski turizam je naše more. Hrvatska negde oko 15 milijardi evra ostvaruje od turizma, od mora. Mi nemamo more, ali ovaj vid seoskog turizma može da nam bude veoma značajan. Prelepa je Srbija, morate mi verovati na reč. Spadamo one ljude, evo za koliko godina što u pošti, otvarajući pošte po selima, što sada obišao sam izuzetno mnogo sela, gotovo sve krajeve Srbije. Zaista je prelepa i vredi da se ode. Prema tome, seoski turizam, različiti vidovi seoskog turizma, da ih ne nabrajamo, od etno, ovog verskog, pa recimo do
neke vrste, da kažemo, čak i postoji nešto što se zove zanat u funkciji turizma, stari zanati, pa i zgrada Grančarije, pa svega toga, do etno kuća, salaša, svega toga ovde u Vojvodini, znači predstavlja nešto što može da bude razvojna šansa. Imamo mi šta da pokažemo. Možemo da pokažemo. Naš narod je gostoljubiv, spreman da ugosti. Trpeza je, ne treba sada pričamo, osobena. Svaki deo Srbije, pa čak i svaki deo Vojvodine je osoben sa tim svojim ponudama. A u okviru toga, evo, i dotakli ste se vinogradarstva. Vinarije su, Boga mi, napravile veliki napredak. Ja sam malo to pratio. Ne zaostaju mnogo za onim u Sloveniji, Hrvatskoj, Španiji, Italiji, Francuskoj. Neke su fenomenalne. Znači, te vinske ture takođe. Znači, nešto što obećava. I naš poziv nacionalnog tima je bio da se isplati ulagati u vinogradarstvo, u vinarije. I imamo tu te konkretne predloge koje smo davali i ja se nadam da će biti ljudi koji su zainteresovani i imamo ih koji su zainteresovani za ta ulaganja. Rekli ste da će se raditi svakako na uređivanju puteva, mi imamo prelepa sela, ali do nekih je teško stići, pogotovo u južnim, zapadnim delovima Srbije, u centralnom delu Srbije, u tim planinskim predelima. Koliko će se raditi i na promociji tih sela? Ne znam koliko su poljoprivrednici, odnosno znamo da poljoprivrednici u Srbiji, pogotovo oni stari, kao što sam i rekla, nisu toliko okrenuti novim tehnologijama, oni mlađi jesu. Koliko će se raditi na povezivanju, na primjer, sa turističkim organizacijama koje će umjesto njih raditi promociju njihovih domaćinstava kako bi strani, a i domaći turisti mogli da dođu da ih posete? Pa tole, evo, imamo neke opštine na jugu, ja sad neću da ih pominjem. Odlazio sam i čuo sam neke stvari da, na primjer, vi nemate tamo hotel i da hoćete da odete, nemate gde da prenoćite. Čak i u domaćoj radinosti negde nemate ležajeve, a imate izuzetne prirodne znamenitosti. I na tome mora da se radi. Magistralni putevi, ključni putevi su gotovi, briljantno su urađeni, tu nema spora. E sad, ostaje da se urade ti lokalni putevi, ovo ponovo se vraćamo na vodovod, kanalizaciju, na ove stvari, ali uporedo sa tim mora da ide i dobra priča o tome. Sve što se uradi, ako se zato ne zna, da postoji kao da nije ni urađeno. Znači, tu ste potpuno u pravu. Znači, to su ta dva paralelna koloseka na kojima moramo da ubrzavamo. S jedne strane podizanje te infrastrukture, a s druge strane da ide dobar, nećemo da pričamo o marketingu, nego narodski da kažemo dobar glas o tome. I kako će se čuti taj dobar glas? Da se čuje, da se čuje. Ali na nama je, ovde moramo da imamo opšte narodni konsenzus o tome. Da hoćemo da kupimo naš proizvod. Pa da možda se stavi simpatična markica pa da se kaže ovo je naš proizvod, kupujmo naš proizvod. Ne da bismo sprečavali tržišnu ekonomiju da funkcioniše, ali dajmo prednost našem proizvodu. Govorimo pozitivno o njemu. Dajmo da formiramo te brendove, pored toga i vara i, šta ja znam, peglane kobasice i još nečeg, da duvan čvaraka i slično, da oni polako osvajaju ove prostore, region, ali i da osvajaju Evropu. Znači, možemo, ako smo saglasni, da nam je to razvojna šansa. Ja sam ubeđen, duboko sam ubeđen, pogotovo sarađujući sa ovim vrhunskim ljudima. Profesor Škorić, ako mi dozvolite jednu rečenicu, svaki 10. kilogram suncokreta, po znacima navoda, je njegovo vlasništvo u svetu. Najčuveniji selekcionar suncokreta u svetu je akademik Dragan Škorić. Znači, ajmo da iskoristimo, imamo čuvena imena, imamo ljude koji su spremni da ih podržimo, da prihvatimo, a onda ključ u svemu je da mladi ljudi krenu da se bave tim. Dakle, ako sam vas razumjela, i proizvodi sa zaštićenim geografskim poreklom, koji naravno onda imaju i prednost na inostranom tržištu, mislite da bismo uz pomoć tih proizvoda mogli da privučemo strane turiste? Kako da ne, kako da ne. To je, da ne nabrajam sad, ta ponuda je izuzetno bitna. Moramo da budemo prepoznatljivi.
uz te prirodne osobenosti koje imamo, ajde da govorimo sada o tom banjskom turizmu, geotermalnim izvorima, prirodnim lepotama, da ne nabrajam sad daleko bismo stigli, ta gastronomska ponuda takođe mora da bude adekvatna, ponuda vina, svega toga. Znači, postoji obilje toga, ali imamo i turističke organizacije, imamo Ministarstvo turizma. E sad, fokusiramo se i na taj seoski turizam i kažemo da je to naša razvojna šansa. Sada bih prešla na penzionere, dolazite svakako iz Partije Ujedinjenih penzionera Srbije. Šta je ono što ste za ovih nekoliko godina, koliko ste bili u vlasti, uradili za penzionere i šta mogu da očekuju u narednom periodu? Videli smo i da su, na njima nije bilo lako ni u vreme korone, da su oni poneli veliki teret sada. Pa eto, šta oni mogu da očekuju ukoliko budete bili u sledećoj vlasti? Pa radi se o gospodi u poznim godinama, znači, često mi govorimo o penzioneri, ali malo i da stanemo po strani o tome. Znači, to su ljudi koji su završili radni vek i hoće da imaju jedan siguran izvor egzistencije, to je to što mi danas zovemo penzijom. Tih ljudi u Srbiji ima preko 1.700.000 i to su ljudi koji su stvorili faktički sve ono što mi trenutno u ovoj zemlji imamo. Misleći na materijalna dobra, pa i, boga mi, i u najvećem broju slučajeva i na duhovna dobra, na stvaralaštvo. Znači, sad se nalaze u određenom životnom dobu kad žele da imaju sigurnost. Da imaju određenu sigurnost i da se bave određenim stvarima za koje nekada nisu imali vremena ili mogućnosti. Šta smo uradili? Pa evo, vraćam se na tu sigurnost. Danas su penzije redovne i sigurne. Ako konstatujemo da u Sjedinjenim Američkim Državama 22 miliona radnih mesta, tako kažu sad, ako im je verovati precizno ili da li je interpretacija tačna, ne znam, gubitak 22 miliona radnih mesta u Evropi, stagnacija. Ne znamo kako će se ovo sve odvijati. Naš koncept je da je penzija redovna i sigurna. Država stoji iza toga. Državna kasa je osposobljena sa osnovnim parametrima od javnog duga, stope rasta, učešće u ukupnom BDP-u, da to servisira. I to je ono što je dobro za naše najstarije sugrađane. Istovremeno ono na čemu moramo posebno da radimo, to je nešto što je vezano za dostojanstvo tih ljudi. To je taj oblik društvenog standarda, da im se omogući adekvatno lečenje, da su im dostupni turistički sadržaji, banjski sadržaji, ali za njih ne manje važno je da polako brišemo taj međugeneracijski jaz. Primećujete da ja permanentno govorim o lokalnoj i široj društvenoj zajednici, da vraćamo to poverenje, da ljudi žive zajedno, ne paralelno. Ne stariji odvojeno, mlađi odvojeno. Mi moramo da živimo zajedno. Ne socijalna distanca, nego upravo socijalna bliskost i puno razumevanje. Znači, taj generacijski jaz moramo da savladamo i da naučimo da smo zahvalni onima pre nas i da to očekujemo od onih koji dolaze posle nas. Sa kojim još planovima izlazite na ove izbore? Pa, reći ću vam, penzije redovne i sigurne. Sa predsednikom Vučićem to je već objavljeno. Razgovarali smo oko korekcije švajcarske formule da učinimo sve u skladu sa raspoloživim sredstvima u budžetu da penzije prate rast zarada, da ne zaostaju, da se svi oblici društvenog standarda za penzionere poštuju. A drugi deo segmenta je segment vezan za selo, za poljoprivrednike, gde i dobar deo njih čine upravo ovi najstariji, rekao sam vam, ako je prosečna starost nosioca domaćinstva 62 godine, a ima ih
skoro 570.000. Znači, pokušaj da na pravi način spojimo mladost i iskustvo i da idemo zajedno. To je osnovni cilj PUPS-a. I da budemo atipični na političkoj sceni. Da ne čujete ružnu reč, ni u ovom razgovoru niste čuli napad na bilo koga, da ne spominjemo onoga ko nije prisutan i da sopstvenim primjerom u parlamentu kao poslanička grupa, u vojvođanskom parlamentu ili ovde u Skupštini Novog Sada dajemo primjer kako možemo da budemo ljudi bolji i pristojni. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala. Poštovani gledaoci, pratili ste završnu reč. Ostanite uz Novosadsku televiziju.